Danas smo sprovodili licitaciju za poslovne prostore i za tezge na svim pijacama u Novom Sadu. Zainteresovanost nije bila nešto velika, samo smo imali zainteresovanost za jedan poslovni prostor i to na Futoškoj pijaci koji je otišao preko 200.000, znači radi se o poslovnom prostoru gde je uz jedan ključar, koji je već naš korisnik na nekoliko pijaca. Što se tiče ostalih, tezge su bilo je razni zainteresovani, to vidi ste, ovaj na veterinari je otišla za 200.000, ostale su bile uglavnom po početnim cenama, znači to su ljudi koji su želeli, eto, iskoristili su priliku da se licitira, pa su uzeli tezge. One koje bi ovako oni verovatno uzeli u našoj komercijali i bez licitacije, da su sačekali da prođe. Ali pošto je to obično godišnje se sprovodi tri licitacije, nekako sezonski, pa onda se iskoristi prilika da se dođe na licitaciju i da se uzmu tezge koje su njima potrebne za obavljanje određene delatnosti.